To znači da će dobiti plavi sir. Konačno ću ga se otarasiti. Stoji ovdje već nekoliko sati. Sva soba smrdi na njega. Šta je tamo? Htjela sam nešto ukusno, a ne smrdljivo. Nema šanse da ga pojedem. Neću čak ni da probam. Znate šta, gospodine voditelju? Sami jedite svoj sir. Eto vam, hvatajte. Nisam džaba trenirala stolni tenis. Ipak jedno bače sira ostavit ću sebi. Imam ideju za genijalni prank. Namazat ću sir sa čokoladom, daću ga voditelju i reći ću mu da je to torta. Sigurno će ga pojesti. Gospodine voditelju, da li želite čokoladnu tortu? Naravno, ali odakle ti torta? Nisam je bacala u tvoju kutiju. U stvari, kakve to veze ima? Daj je ovamo. Poverovao je. Kakav naivan. Glupa šala. To uopšte nije smešno. Naljutio sam se na tebe.